Dobio sam putem e-maila neka pitanja u vezi Laravela. Nisam želeo da odgovorim putem e-maila jer onda ne bi bili svi u prilici da čuju moje odgovore. Mislim da je mnogo bolje ovako da snimim video sa odgovorima na pitanja i onda svi mogu da čuju koga to interesuje. Pitanja u vezi Laravela dobio sam od kolege koji radi već neko vreme u Vanilla PHP-u, a počeo je skoro da uči Laravel, da bi prešao sa Vanilla PHP-a na Laravel, što podržavam, to je uvek bolje, po meni, naravno, znam da postoje ljudi koji će reći uvek je bolje Vanilla PHP, Laravel, dobro. Po meni bolje je Laravel, ja to podržavam. I odgovori na pitanja sva koje ću da dam su po meni. Da li je to istina ili nije, to ćete vi već prosuditi sami. Prvo pitanje glasi da li je ok da se Laravel koristi za neke manje projekte, manje sajtove, web prezentacije, koji će imati neku malu administraciju. Ok da se koristi za manje aplikacije, s tim što nije znači stvar u veličini. Uvek je bolje Laravel koristiti umesto Vanilla PHP-a i za manje i za veće projekte. Jedino neka vrsta projekata za koje po meni ne mora da se koristi Laravel, to su znači projekti koje možemo brže i lakše da napravimo pomoću WordPressa, na primjer, ili znači ako hoćemo da napravimo blog, bit će nam mnogo brže da napravimo blog u WordPressu nego u Laravelu da ga pravimo. Ako hoćemo da napravimo web prodavnicu, opet bit će nam lakše u WordPress plus, kako se zove, onaj WooCommerce i tako dalje. Ono zašto je dobar Laravel, zašto treba Laravel koristiti je kada imamo neku custom aplikaciju, znači nešto što nije blog i što nije web prodavnica, jer za to imamo već dobre rešenja u WordPressu. Na primjer, eto, kakvi mogu biti primjeri nekih custom web aplikacija? Može da bude, treba da napravite sajt u kome, ja sam to pravio još odavno, kad sam vežbao programiranje, treba da napravite sajt, na primjer, u kome će neko da unese da li je muškog pola, da li je ženskog, koliko ima godina i tako dalje, nekih još 5-6 kriterijuma, i onda ta web aplikacija mu preporuči, na primjer, parfem koji bi trebao da kupi. Znači, tako nešto što je specifično, potpuno novo sad smišljeno, za takve stvari dobro je koristiti Laravel. Za nešto što već postoji, kao što je blog ili kao što je, na primjer, neki landing page, jedna stranica samo na kojoj nešto piše, adresa, telefon i mapa gde je vaša firma, ne morate Laravel, možete samo u HTML-u i CSS-u da napravite jednu statičku stranicu i da je pustite na hosting, ili tako. Ili recimo neko pravi, isto sam tako ja radio za jednog klijenta, hoće čovjek da ima web aplikaciju gde će, on organizuje u Americi košarkaške turnire u basketu, pa hoće da ima prijave za turnire online na web aplikaciji, da ljudi tu dođu da izaberu turnir na koji će se prijaviti i da upišu ne znam koje sve podatke tamo trebalo, nemam pojma. Njemu je tu nešto custom trebalo tako specifično za njega, i turniri, i te registracije, neki, da li hoćeš hotel, da li nećeš, da li ćeš da platiš, da li je to juniorski tim, seniorski, zaboravio sam šta je sve bilo, uglavnom
te neke, on hoće te registracije da ima, da mu se naprave. Mnogo će to brže da radi i brže da se napravi i tačno po njegovoj želji ako se krene da se radi u Laravelu, nego da se uzme WordPress, da se budže neki plugini koji podsjećaju možda na to što on hoće, ali možda nisu potpuno takvi i onda da se to edituje i prepravlja. Znači, mnogo lakše, mnogo brže to u Laravelu napraviti tako kako je on rekao. Napravimo tabele koje mi hoćemo, turniri, tabela registracije, tabela hoteli, timovi, ne znam ja šta i mnogo lakše, znači mnogo manje glavobolje. U tom smislu, znači moj odgovor na pitanje je ok, koristiti Laravel za manje projekte, znači nebitno je da li su mali ili veliki, ali treba znači odabrati kada nam treba Laravel, a kada možemo da uradimo to, možda nam ne treba ni backend, znači možda neki prezentacioni sajt koji ni nema backend ili možda ima kontakt formu samo, mislim, to može da se reši na bezbroj drugih načina i bez Laravel. Laravel treba da koristimo kada imamo neku custom, originalnu, čudnu, novu biznis logiku koja nema već neka gotova rešenja, da upališ plugin da to radi, nego neki čovjek smisli ili vi smislite nešto novo, vaše čudno i onda lepo uzmete čisto Laravel, sve prazno od nule, napravite to kako vam odgovara i to će uvek brže da radi sa mnogo manje bugova nego da se budži na WordPressu, Joomla, bilo čemu, Wixu, tako da. A opet taj Wix, eto sad sam ga setio, tu može neko da nabaca sebi neki sajt na brzinu, šta će mu Laravel? Tako. Ako nema ništa specifično, ako ima kao o nama, ne znam, kontakta, nešto uobičajeno što uvijek ima, galerija kao slika, to za takve stvari vam ne treba Laravel. Drugo pitanje je da li će Laravel da radi sporije na nekim shared hostingzima u odnosu na čisti PHP? Ne. Znači, ako je to sporije, to je toliko neprimetno onda sporije da ne može niko da primeti. Neće sporije da radi, nema potrebe da radi sporije, uopšte ne vidim razlog zašto bi radio sporije. Sljedeće pitanje je koliko često se Laravel koristi za frontend? I da li je neozbiljno raditi frontend u Laravelu za neke malo ozbiljnije projekte, pod ozbiljnije mislim malo naprednije od obične web prezentacije? Koliko često se Laravel koristi za frontend? Pa Laravel je full stack framework, znači nije framework za backend ili za frontend, on je full stack framework i za frontend i za backend. Sad, pretežno je on za backend, to za frontend što vam Laravel nudi, to su view-ovi, to su ovi Blade template-i i to je to, a to je u suštini znači za HTML možda nešto, neka pomoć. Vi onda možete u Laravel da ubacite JavaScript sami, nema ništa specifično Laravelovo što će da vam pomogne oko JavaScripta. Možete da ubacite jQuery, možete da Bootstrap, šta god hoćete, to je na vama. Laravel vam tu vrlo malo pomaže oko frontenda. Znači vi ste slobodni, znači bilo kakav frontend da radite u Laravelu, vi možete u Laravelu da radite frontend u Reactu, Vue ili Angularu, da pravite single page application, a da Laravel vam služi samo za backend i da napravite u Laravelu API i onda frontend koji će da poziva taj API, možda bude bilo šta. Znači, da nešto se pravi baš frontend uz pomoć Laravela, nema tu šta, on je pretežno za backend. Ali eto, može da vam, ako hoćete da vam frontend bude nešto prosto, onda možete s tim
Blade templateima i s Bootstrapom da rešite to kao što ste videli na mojim tutorialima. Sad ako koristimo, ako hoćemo da imamo single page application, onda ćemo koristiti Vue, Angular ili React, Laravel ćemo koristiti za backend, API i to je to. Sljedeće pitanje, ako bi se koristio neki JS za frontend, šta ti predlažeš da se radi? Vidim da Laravel predlaže Vue.js. Ja sam prošao neki tutorial sa Laravel Livewire koji je objedinio Blade i JS frontend framework. Ili imaš neku treću opciju? Za Livewire ne znam ništa, to je novo, nisam još učio. Vue.js Laravel predlaže, to je super. Također preporučujem i React. Samo što ću da vam napomenem je da ne mora svaka aplikacija da bude single page application. Znači, ne znači da ako se radi neka ozbiljna aplikacija da ona mora da bude single page application. Znači, ako aplikacija je ozbiljna, ona ne mora da ima ni React, ni Angular, ni Vue, ni ništa. Možda bude ozbiljna, veoma aplikacija samo sa jQuery. Znači, imate moj na Medium blog post, možete pročitati šta su to single page applications. Pogledajte i vi morate kada pravite neku aplikaciju da prvo razmislite da li ona uopšte treba da bude single page application ili ne. Jer mnoge ne treba to da bude. Naprimjer, blogovi ne treba da budu single page application, nema potrebe. Single page applications treba da budu aplikacije, web aplikacije koje bukvalno, znači, podsjećaju na aplikaciju, znači, bukvalno kao Google Sheets i, ne znam, Gmail kad otvorite, pa uvijek ste na toj jednoj stranici, pa klikćete neke dugmiće, nešto se tu otvara, zatvara, a uvijek ste na toj jednoj strani. To je single page application i treba da imate baš takvu potrebu da biste koristili te front-end frameworke, oni za to služe. Ako ćete vidjeti s jedne stranice na drugu, kao što ste na blogu, pa svaki tekst ima svoju stranicu, tu ne treba gurati single page application, to mešati, po meni. Znači, ponavljam, ove sve odgovore dajem po meni, možda ja nisam u pravu, ali ja samo mogu da vam kažem ono što ja mislim. Znači, da li su vam aplikacije ozbiljne ili nisu, nema veze s tim da li ćete da koristite front-end frameworke. Vi, iako su ozbiljne, ako nisu, vi prvo razmislite da li ovo mora da bude single page application, treba da bude klasičan application koji ima puno stranica. Ako ima puno stranica, onda možete da radite to sasvim lepo i bez nekih velikih frameworka, jQuery može bude dovoljan. Može i Vue.js, i ako ima više stranica, naravno. Ali ne treba misliti da ako nemamo Vue ili React da nije nam ozbiljan app. Nema to veze s tim. Hvala na pitanjima, šaljite još pitanja i vidimo se ponovo. Ćao.